Pratite emisiju Južnih vesti. Sa nama je danas deo sjajne ekipe podcastera uz koje završavate dnevne obaveze, pijete jutarnju kafu ili vam prave društvo dok idete na posao. Oni se voze najjeftinijim gradskim prevozom u zemlji, predvideli su koliko dana će urednik Informera biti u zatvoru, a oprobali su se istraživačkom novinarstvu u slučaju Ane Grozdanović, članice niškog SPS-a. I ne, ovo nije Newsnet, sa nama su danas stvarno Jelisaveta Miletić i Nenad Milosavljević. Dobar dan i dobrodošli u studiju Južnih vesti. Dobrodošli u Niš. Eto, snimali ste podcast u Nišu. Kakva je niška publika, kakvi su utisci? Pa nama je zaista bilo fenomenalno i uvek se nekako iznenadimo koliko zapravo ljudi je došli. Mnogo nam je krivo što smo čuli da neki nisu uspeli da uđu, što je samo verovatno nama pokazate da trebamo uskoro opet da dođemo u Niš i da napravimo još jedno live snimanje podcasta. Tačno, ja verujem da ljudi čekaju i taj drugi dolazak. Čuli smo da se jedan Nišlija požalio da nije završio fakultet zbog vaših podcasta. Jeste spremili način kako da se iskupite? Jeste razmišljali o tome neki specijal možda za njega? Morat ćemo nešto za njega da snimimo, posebno neki možda specijal posvećen studentskom životu. Eto, super onda ideja. Osvrnuli ste se i na izjavu ministarke da je diskutabilno eliminisanje liste čekanja niških kardiohirurga. Šta mislite o tome? Pa, kako ste primili tu vest? Ja sam se kao i obično iznervirala, ali ono što kao sada kad smo prespavali tu vest, mogu samo da kažem da je nekad najbolje odćutati i ne prokomentarisati baš sve ako nemaš šta pametno da kažeš, te da može da kaže svaka čast i da tu stavi tačku i da ne upoređuje dalje ništa. Da, mislim, baš posle dosta vremena smo čuli jednu jako lepu pozitivnu vestu u moru tih negativnih i loših vesti koje svakodnevno primamo i odmah se to javila ne bilo ko, nego ministarka da to omalovaži. Tako da, mislim, vidim da su umeđu vremenu i doktori odreagovali i rekli otprilike nemojte da nas omalovažavate. I ono što smo uradili, mislim, sa punim pravom su to odgovorili, tako da mislim da suviše malo tih pozitivnih stvari imamo da ih ne bismo podržali kad se dese. Tačno. Evo, Nenade, dok smo kod vas, vi ste duže u Njuzu. Kažite nam kako se rodila ideja uopšte Njuzu, kasnije i o podcastu. Njuz je pokrenut, možemo da kažemo, mislim, mi to i govorimo, nekako slučajno se desio jedan splet okolnosti. Osnivač Dejan Nikolić je tih dana bio nešto zdravstveno, imao neke tegobe, probleme, nije se mnogo kretao i palo mu je na pamet da bi možda mogao da pokrene nešto po ugledu na američki The Onion i odatle je sve krenulo. On je krenuo da objavljuje te tekstove na Facebooku prvo. Kada je video da to ima velikog odziva, pomislio je pa bi mogao da bude i sajt, tako da u tom nekom periodu smo se mi ostali uključili, spontano sasvim privukla nas je ideja, niko od nas se nije poznavao sa ostatkom ekipe u tom trenutku, to tad nije ni bila ekipa, nego pojedinci koji, eto, sviđa im se ta ideja i tako je sve nekako spontano je nastao Njuz, eto, mislim, izgurali smo više od 10 godina sad već. Da, imate rubriku Nije Njuz, gde se našla jedna vest sa našeg portala. Naslov je bio Grad Pirot raskinuo ugovor sa firmom, nema problema jer je ipak bilo problema. Da, i nije nju zaista. Ali koliko zapravo vesti sa lokala danas dolaze do vas? Bilo je kritika na vaš račun kada je reč o tim vestima sa lokala, je li tako? Pa jeste, mislim, i nama je užasno krivo zbog toga i mi vrlo često podsjećamo ljude da nam šalju vesti koje bismo mogli da uvrstimo pre svega u Nije Njuz segment. Nezahvalno je za neke druge forme koje radimo, tipa za 24 minute sa Zoranom Kesićem, ili da radimo vest na sajtu iz prostog razloga što da bi mogo da se nekako nasmeješ tome, pre svega moraš da znaš onda osnovnu vest. I tu je negde problem koji nailazimo. Ali zaista se trudimo i uvek nam je drago da možemo da iskoristimo i vesti za lokale, mislimo da su naravno jednako važne kao i one koje se dešavaju u glavnom gradu. Tako da, eto, mi i ovog puta pozivamo ljude da budu slobodni da nam pošalju svaku vest koju misle da je zanimljiva i da možemo da je obradimo. Da, volimo te šašave vesti sa lokala kad se dešavaju, a dešavaju samo što mi, eto, ne možemo često ni te vesti koje su globalno, ni globalno, to jest na nekom nacionalnom nivou,
bitne i za koje ljudi znaju, ne možemo čak ni njih često da pokrijemo sve jer ih toliko ima, tako da ovaj, kada postoji nešto na lokalu što je zanimljivo, što bi trebalo da se obradi, najbolje je da nam to ljudi pošalju direktno negde na društvenim mrežama na bilo kom nalogu, jer mi bukvalno ne možemo da postignemo sad da pratimo baš sve toliko, tako da koliko god da se trudimo, nije lako uopšte. A šta mislite, koliko ljudi danas, evo posle ovoliko godina, razlikuju vesti koje su news od onih koje nisu, jer na početku su ljudi zaista mislili da su to prave vesti i to se delilo i takve informacije su se delile. Kakva je sada situacija? Jel su ljudi shvatili ili još uvek se desi da nekad neku vest shvate? Pa malo je, ozbiljno. Da, malo. Mislim, naše vesti i više ljudi ne nasedaju na njih, jer već je tu neka publika koja prati njuzi, koja zna o čemu se radi i eventualno kad se desi da neka vest ode ono viralno što se kaže, pa dođe do nekih ljudi koji nisu upoznati sa njuzom. Ali ovi generalno mislim da sad ljudi više problem imaju sa pravim vestima koje zvuče kao da su sa njuza i mislim i dalje funkcioniše taj hashtag nije njuz, ljudi ga koriste. Tako da tu je problem i problem je što je mnogo više tih vesti danas nego kad smo mi kretali pre ono, 12 godina, 13. Mi kad smo tada počinjali, mi smo povremeno eksperimentisali pa koristili neke realne vesti i ubacivali kod nas na sajt da vidimo ovaj, kako će naša publika to da prihvati. Da li će da shvate uopšte da je to realna vest. Ali sad kad bismo to radili, mislim da bismo na dnevnoj bazi imali po 5 tekstova samo sa regularnih informativnih sajtova, tabloida i ostalo. Tako da tu se promenila situacija. Da. Bitna tema koju ste baš onako temeljno obrađivali jeste cene gradskog prevoza u Beogradu. Vrlo interesantan podcast. Posle sve te agonije, evo sad imate te cene koje imate. Šta mislite, da li će možda niška gradska vlast slediti primer Beograda i koliko će uopšte trajati vaša, da li ste optimistični? Ja se stvarno nadam da niška gradska vlast neće slediti primer Beograda, jer evo mi koji trenutno živimo u Beogradu, ja da me ovde sečete, ja ne bih znala da vam kažem koja je tačno cena karte sada. Da, jer možda u delu samo da snize cene karata, to je deo koji treba da uzme. Da. Sve ostalo i ovo da vam bude besplatno noć, to da, sam isto zapamtila. A sve ostalo, ja stvarno ne bih od sveg srca poželila da vam nikad ne slede primer beogradskih gradskih vlasti, jer tu se više ne znam što se kaže ko pije, ko plaća. Da, ali sa druge strane mi ne znamo, to se menja iz dana u dan i sat u sat, nije isključeno da sutra Šapić izađe i kaže ljudi imamo novu odluku, je sad je ovako, tako da to je fluidno. Da. Ne možeš cene gradskog prevoza samo da zakucaš i da to bude tako, to mora da se menja stalno. To je jedna vrlo kompleksna nauka koja iziskuje dosta eksperimenata, testiranja i na kraju nikad ne znaš šta će biti, mada ja što bih rekao ne da kao stara komunjara se pre zalažem za to da bude prosto besplatan za sve i da onda budemo mirni, jer tako makar znaš na čemu si, ovako apsolutno nemaš pojma. Pa da, jeste li uspeli da saznate čiji novac deli Ana Grozanović? Ne, nismo još uvijek, to je i dalje za nas, to je za nas još uvijek tajni donator, jel, ovaj čovjek koji voli da ulepšava živote drugih ljudi. Tako a samim tim i ona. Tako da, eto, da. To je to što mi znamo. Ako vi nešto otkrijete, javite nam. Važi. Ali mi smo čuli šta vi mislite o tom podcastu. Međutim, meni interesuje vaša ljudska reakcija kad ste vi kod kuće i kad vidite, jer to koliko god je smešno, toliko i nije naivna situacija. Šta je vaša reakcija kad vi prvi put vidite da neko na ulici deli novac ljudima. To niste imali, to smo vas prevazišli, niste to imali u Beogradu. Pa, mislim, ja stvarno ne mogu da kažem da imam nešto protiv velikodušnosti i dobročinstva. Samo je problem što je nejasan je kriterijum po kojem se to deli, ne znam se odakle taj novac dolazi, kako je ona, kako bi rekla, zadužena za tako nešto, zašto baš ona. U kom svojstvu ona to radi. U kom svojstvu, tako je. To ima dosta nejasnoća koje su problematične. Sam čin da učiniš nekom dobro delo, da neke žene koje su samohrane majke budu zaposlene, je super i svi se naravno ćemo se zalagati da se taj problem reši, ali odakle njoj nadležnost da ona to uradi i da baš te, a ne nekog drugog, i pritom odakle dolazi sad taj novac i se plaća to neki porez, mislim,
hiljade pitanja tu iskače. Jeste, ali to je prosto, mi smo nekako naviknuti na te stvari da više i ne pitamo sad odakle taj novac i šta su, o čemu se tu radi, zato što mi smo imali sadašnjeg predsjednika, tada, ako se ne varam, bio premijer, koji je u Insajderu priznao da krše zakon o finansiranju izbornih kampanja. Otvoreno je rekao, mi tu damo nekim ljudima, oni uplate po 40.000, kao da je to najnormalnija stvar na svetu, a nije, to je direktno kršenje zakona. I ništa se nije desilo. I kao, šta ti sad imaš da ispituješ Anu Grozdanović, odakle njoj gađe ljude parama po ulici, ili mislim, Palmu. Ili Palmu koji deli od 3.000 za gospođu. To su nekako, uspjeli su da normalizuju sve te stvari koje apsolutno nisu ni normalne, ni često ni zakonite. I sad, eto, mi smo to negde sveli na nivo vica, a zapravo, kako si rekla, to je jako ozbiljna stvar. Znači, nešto je čime bi trebalo se bave zapravo pravosudni organi. Da. Vi ste, Njuzovci su i deo, učestvuju u kreiranju emisije 24 minuta sa Zoranom Kesićem i vaš prijatelj i kolega Marko Dražić, kada je bio ovde, on je rekao da često dobijali poruke, ovo je poslednjih 24 minuta koje snimate. Kada je reč o vašem podcastu, da li ste se vi susretali sa nekim pritiscima do sada? Pa ne, susretali smo se samo sa ono klasičnim uvredama na YouTube-u, komentarima i na društvenim mrežama. Za sada nema nekih tih pretnji. Mislim da je to zato što ljudi ipak negde kapiraju da je to zezanje i da nema sad tu neke zle namere, ali ne znam šta nas očekuje u budućnosti s obzirom na to da zaista vidimo da mnoge naše kolege trpe ozbiljne pritiske i pretnje i da naravno kada uzmeš to u obzir i kada pročitaš tako nešto, nije ti prijatno, naravno, i ne možeš da se ne zapitaš da li ćeš možda sutra to da budeš ti. I užasno je što prosto živimo u takvom društvu u kojem je atmosfera vrlo, vrlo onako zategnuta, ali možemo samo da se, mislim, mi prestati ovo da radimo nećemo, možemo samo da se nadamo da će proći bezbolno. Malo je besmisleno da sad kao pritiskaš humorističku emisiju ili komičare ili ljude koji se bave podcastom na način na koji se mi bavimo. Čini mi se da bi to više bilo onako kontraproduktivno nego što bi imalo stvarno neki efekat da se sad, ne znam, uguši neka slobodna reč koja se tu čuje. Tako da mislim da su oni to negde shvatili još dok je News bio u razvoju. Kad je krenula emisija, mi smo jedno vreme sa emisijom bili konstantno meta napada tabloida, bukvalno svake nedelje samo možemo da očekujemo da vidimo zašto će se uhvati u tabloidima i šta će da stave na naslovnu, u Kesić ovo, 24 minuta ono, i to je bilo onako regularno. I onda su samo u jednom trenutku prestali, jer su valjda shvatili da ili im je neko sugerisao ili ne znam iz kog razloga. Ja pretpostavljam da su samo shvatili da to nema apsolutno nikakvog efekta i da je to na kraju krajeva ipak samo jedna satirična humoristička emisija. Ako ti je ona sad najveći problem u zemlji, ako je problem to što se tu čuje, onda je ono kao problem ceo mnogo dublji nego što deluje na prvi pogled. Da, tačno. Kada vas gledamo i slušamo, svi ste veoma različiti i to baš doprinosi toj zanimljivosti kada razmenjujete mišljenja, ali šta mislite da vam je zajedničko? Šta je ono što vas sve povezuje? Mislim da se dobro poznajemo i nekako sad zvučit ću kao neki spiritualni ono guru, ali mislim da se osjećamo negde dobro i da sad smo već do te mere uigrani da dovoljno je samo da se pogledamo i da se kontamo. Mislim da je u tome nekako čar, zato što se baš dobro znamo i nema tu sad nekih iznenađenja, mislim, što se tiče nekih vrednosti i stavova. Ne možemo sad tu da se iznenadimo, mislim, znamo otprilike šta bi Nenad mislio na neku temu ili šta bi mislila ja. Nema tu sad kao, vo, šta je ovo rekla, nismo se dogovorili ovako. Tako da, eto, u biti mislim da je ključ toga da se onako dobro poznajemo i da se osjećamo tu negde, da je ta energija među nas dobra, da možemo da nekako teramo, eto sad već skoro 100 podcasta. Pa da, mislim, i mi osjećamo da smo dosta napredovali u tom smislu, jer svaki početak je, ali ono, težak i komplikovan, i dok se malo uhodaš,
pa dok shvatimo kakav je ko, mislim, u tim novim okolnostima, jer mi inače, jel, radimo svaki dan zajedno, ali to je nešto potpuno drugačije od ovoga kad smo pred kamerama i kad moramo da pričamo i da se nadopunjujemo i da pričamo ono i da problematizujemo i neke vrednosti, što kaže jeli saveta, mada se tu najčešće jel desi da neko uđe u karakter idiota pa kao zastupa neke stavove koji nisu njegovi realno, ali kao često to radimo da bi bilo zanimljivije i da bi se kao otvorila neka debata i na taj način. Tako da da, mislim da je to, ključno je to što se stvarno dobro znamo i što baš delimo ono, neke vrednosti zajedničke. I što se volimo. I to. Je li savjeta kako je raditi u muškom kolektivu? Ja sam blagoslovena i prokleta istovremeno. Šalim se, pa ne, mislim, ja sam stvarno srećna i zahvalna od životu što imam priliku da radim sa njima. Da se rasplače do kraja. Da, ne, mislim da nekako sam uz njih stasala kao profesionalac, razvila se u nekim pravcima upravo zato što su me oni podržali i dali mi tu slobodu. Ne znam kako bi bilo u nekim drugim okolnostima, ali ove okolnosti koje su mi date su za mene fantastične i ja sam, mogu samo kažem da sam zahvalna na njima. Odlično. Evo za kraj, da li planirate da ponovo dođete u Niš i da li je možda u planu neki grad još na jugu zemlje? Mi imamo plan još dva grada do, da te kažemo, te neke letnje pauze koje imamo. Voleli bismo svakako zato što smo se uvek proveli lepo na jugu. Leskovac je, na primjer, bio jedan od gradova koje zaista pamtimo kao jedna od najboljih tribina koje smo imali u prethodnih par godina. Tako da, eto, možda bi Leskovac mogao da bude jedan od sljedećih gradova koje bismo u okviru ove priče mogle dobiti. Da, za sad nam je i Kraljevo izvesno za sad i posle još jedan grad ćemo da vidimo koji će biti do pre pauze. Da, a posle toga ćemo da vidimo, da. Kad god smo bili ovde u Nišu i u okolnim gradovima, stvarno smo se sjajno proveli. U Nišu smo bili baš često zato što smo imali i promociju knjige i tribine i sad najzad i podcast i stvarno je svaki put ono fantastično i super nas prihvate ljudi, tako da uvek volimo da se vratimo u Niš. Ništa, onda vas čekamo ponovo. Hvala vam puno što ste bili naši gosti. Vama hvala što ste pratili emisiju Južnih vesti. Moje ime je Tamara Todorović.